Pozdrav ljudi, dobro došli u novi video. Evo, svečano otvaramo sezonu napuštenih automobila za 2023. Pa eto, tražili ste klipove, evo krećemo polako da snimamo i novu sezonu. Tako da eto, vi koji ste novi na kanalu, bacite sub ako vam se dopada ova priča. A za vas koji jedva čekate da ne dužimo puno, hvala vam na podršci do sada i naravno idemo dalje u nove radne pobjede. Ajmo do nekog prvog koga su ostavili tamo negde. Ja napušteni kombi, Ford Transit. Ljudi, ne možemo mnogo da mu priđemo, da ste u nekoj ogradi nešto, ali ovo je auto, kombi beo koji više nije beo, kao realno sada je, bar sa gornje strane, je crn. Znači toliko smoga i štroke je palo na njega da je postao crn. Ovo je užas. Tako da, nažalost, ne možemo nešto mu priđemo, ali eto, to je što je ovako usput mogla se uhvati. Znači, katastrofa. Evo, jedan lep primerak napuštenog, pa skoro u zeleno obojenog od mahovine. Ja bih rekao da je ovo Fiat Uno. A ljudi, toliko stoji ovde jadan da je on bukvalno zelen od mahovine. Znači, od cijela ova strana mu je skoro zelena. Ako se pitate za motor, pa nešto tu još uvijek ima od motora što ima. Tako da, propisan krš za početak sezone. Znači, ovo je baš raspad, znači nekim bojama su ga šarali ovde. Bože me sačuvaj i sakloni. Ali piše mu Jugo pozadi. Zanimljivo. A unutra nema ništa pametno za videti. Ima saksija sa cvećem. Boga mi neke ozbiljne dele nekog Josifa Jurčića. Bože me sačuvaj. No dobro, nećemo sad o knjigama. A užas bre ljudi, auto se raspao, znači vidi ovde. Znači sajtne i ovo ovde nema. Znači katastrofa. Krov. Skakali po krovu, šta ćeš? Bilo nekoj deci dosadno. Nije ni čudo što je ovo od mahovine, ja ću opadnem ovde, brate, sve se kliza. Tako ljudi, evo, propisan početak sezone 2023. Evo, ko hoće da vozi, može. Evo, ima i radio, kasetaš je, dupli. Ao, brate, koji haos. Ne znam koja je ideja s ovim, šta je s ovim bilo, ali to je haos. Ali onako baš dobar za početak. Kažem, sajtne nema. Znači ne postoji. Tako ljudi, eto, jedan lepi krš da počnemo, to jest nastavimo gde smo stali od prošle godine. I eto, to bi bilo to. Idemo dalje do sledećeg. Nažalost, sve više i više nekih tako tužnih i ostavljenih jugića svuda ponegde. Mislim, ovo ne izgleda tako dramatično, ali mislim, ljudi, kad je stiglo do mahovine, onda vam je sve jasno. Tako da, iskreno, stvarno više nisam pametan šta pričati o jugu. Mislim da su hteli da ga voze, vozili bi ga verovatno, ali
očigledno im to više nije u planu. Sad je samo pitanje kada će i da li će da ga maknu odavde jednog dana. Tako da ono, Coral 45. Mislim, pazi, nije loš, točkovi su sve gume dobre. Ali mahovina je uzela svoje. Tako. Tužan mali jugo. A mimo auta očigledno, a do duše napuštali su i šlepere, očigledno napuštaju i kamione kad im više ne trebaju Tako da evo jedan onako u solidnom je ovde blatu nekom. Ali očigledno više nikome ne treba Pošto ovo stvarno sa brown točkovima ne deluje da će ga neko nekad voziti u dogledno vreme. Za divno čudo su mu svi točkovi na broju. A lepo su ga parkirali ovde. Nema šta je. Vidi se bre. Da je raspad sistema neki. I veko. Mada meni ovo više liči na neku zastavu, ali ajde. Možda je rađeno po toj licenciji veka. Tako, jebem li. Ne znam koja je priča s ovim, ali ovo definitivno stoji i ne vozi se Turbo Zeta, Koji su to nazivi nekad bili Turbo Zeta. Ova strana mu je toliko prljava da se kroz prozor ni ne vidi. Tako ljudi, eto. Ostala i Turbo Zeta ovde da bleji. Ovo je očigledno bio neki projekat u najavi, ali izgleda da projekat nije zaživeo, tako da šteta. Ali zato ovdje imamo nešto što nikad neće više biti projekat. Neka Korsica, ne znam šta je ovo, valjda B. Ma kako čoveče, pogledaj nalepnicu. Nalepnica je postala crna, koliko je sunce ubilo. Klasičan primer napušteno, mislim, diskovi, gume ispustile. Zarđala im duša 3 puta. I to je to. Tu vidite ovde malo farban. Neki pokušaj, vjerojatno rubovi otišli. Tako. Standardno, kao i svaki zaboden pod neko drvo. Negde, eto, tako da ne smeta. Mislim, s ove strane, obzirom da je pod tim drvetom, nažalost, sav postao crn i odvratan, tako da nema šta da se priča tu previše. Ostavljen, zaboravljen, jednom rečju napušten. I'm the girl that they don't talk about quite